Biće održano svetsko prvenstvo u fudbalu. To je na kraj sveta, ko će tamo ići? Mi. Onda ja ovaj prezdožu, a vi ostanite ovde u mraku. Jesi bila kad u bioskopu? Veliki si malo. Zaljubljen je onaj tvoj drug. A nisi primetio kako si mu slomio srce? Prvi jugoslovenski tim koji je igrao na svetskom prvenstvu u fudbalu. Film Dragana Bjelogrlića. Montevideo, Bog te video. Zavadi! Petak, 6. januar, na Badnje veče, u 21.